Svako jutro uz dobro jutro. Mlečni soft margarin. Servo Mihalj, Zrenjanin. Vreme koje prolazi samo potvrđuje koliko vredi. Izdvaja se u vremenu u kome živimo. Uvek i svuda dobro pristaje. Ali je lep ovaj vek kad ga krasi tepih lep. Lepo i dobro, proleter Zrenjanin. Servo Mihalj, znak tradicije. Udarnik 90 godina tradicije. Prave cipele možda nećete naći, ali čarape da. Udarnik Zrenjanin. Jedinica za merenje kvaliteta. Mlečni soft margarin. Dobro jutro. Servo Mihalj Zrenjanin. Velika novogodišnja rasprodaja poker aparata i delova. Posjedujemo zvaničan atest, dajemo garanciju, vršimo servis. DAK Export Import Zrenjanin. Godina sa vama i za vas. Industrija mesa Bek, Servo Mihaj. Iz najmlađih dana poneseš neki miris u život. Oko tvoje glave osjetiš kako ti uspomena oživi svilenkasti sjaj mladosti. Sve ono najljepše je u tvojoj kosi. Sećaš se? Tvoj Top Balsam.